Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim Džejhan je plakao na sav glas, a razlog je vrlo emotivan. Naime, kada je snimao scenu u seriji Manet, kada je trebao da ode na groblje svoga oca, susreo je jednu ženu koja je veliki fan njegov. Ona mu je prišla i rekla mu, da li možemo da se slikamo? Ja svakoga dana pratim tebe u seriji i jako puno te volim. On je rekao, da, naravno možemo se slikati, zašto da ne? Onako prijatelj prišao ju je i ona je rekla, ja i moj suprug bi htjeli fotografiju sa tobom. On je nju pitao, dobro, a gde je suprug? Ona je mu pokazala da se suprug nalazi upravo u drugom groblju i da se slikaju zajedno pored groblja. Ta scena, to jest taj moment, bio je za njega mnogo dirljiv, da je čak i počeo da plače i tu, ali i u emisiji u kojoj je razgovarao na tu temu. Halil Ibrahim Džejhan je govorio da je mnogo osjetljiv i da je mnogo emotivan i očito ga je ovo mnogo potreslo i nije mogao da sakrije svoje suze koje su onako lile kao kiše i time je pokazao zaista da je jedna emotivna i čista duša.